Dragi gledoci, na Hajpu svaki dan neke ekskluzive. Evo, šetali smo malo na Ceraku i sreli nikog drugog do Lackua. Lacku, šta radiš, kako si? Evo, super sam, došao sam na ovo snimanje spota kod kolege da uveličamo gostovanje na tom spotu. Ništa, da pitaš u globalu kako sam. Dobro, htjeli smo malo krijemo gde smo te našli, ali dobro, sam si sad. Dobro, šta da radim. Dobro, reci mi, uz tvoje ime uvijek stoji Mlada Nada repa, Mlada Nada hip-hopa. Koliko ti prija ta titula? Više bi mi prijala titula Bahati pevač. A zašto? Ti ne deluješ bahato ni malo. Evo, i seksi se smeje. To mu ta titula stvarno pripada. Ajde, nije, ne priključi nam se. Ajde, nije, pa bahati pevač klasično, to mi ne znam. Onda, više, ajde, evo, reci nam. Ja, realno, bolje bahati pevač nego poznati reper. Bolje. Ko je bahati, ti ili seksi? No, Lacko, iskreno. Ja sam tebra skroman, ja mislim da to već svi znaju. A ko je veći šmeker, ko je veći zavodnik? Ja mislim da to svi znaju. čekaj, ti si zauzet, a ti Lacko, jesi ti u vezi, jesi zauzet? Jesi. Jesi. A onda, ko je veći zavodnik, ostalicima ste single, da... Nije, uvek su se devojčica ložila na seksije. Mislim, ime ti govori. A na tebe? Ti si visok, ti si onako... Pa džaba što sam visok, brate. A brate, džaba mu kad je bahati pevač umjesto da je poznati reper, kapir. Ne znam, nikad nisam obraćao pažnju, brate, to nije me to nešto mnogo zanimalo. Znaš, ne zanima me šta meni to znači odan nastup, šta kao... Ako neka riba će bude sam kao zbog prezimena, kao jer sam bahati pevač. Ali reci mi, ček, ja sam saznao da si ti mašta o tome da upišeš FDU. Znači ti voliš glumu, kako nije, je? Nije, na FDU sam išao za dizajn zvuka. Dobro. I probao sam tamo 2016. i pao sam prijemni i onda sam sljedeće godine sam upisao informacijne tehnologije. A znači nisi hteo glumu? Nisi imao te rekreativitete? Ali oprobao sam se u glumi i radio bi to, glumio bi, voleo bi neku ulogu i to, prijalo bi mi to. Pa koja je tvoja neka uloga i snova? Znači da nije neki bahati reper, da nije neki, ne znam, nija, klinac iz kraja, da je nešto onako malo drugačije od tebe? Nije, pa uloga i snova bi mi bila uloga kad bi neko, pošto ono, ja razmišljam sad tako u filmovima ili serijama, oni kad napišu neku ulogu, oni tačno znaju koga će zovu i sad ja bi najradije voleo kad ne bi morao da glumim, ako me kapiraš da ti pričam, kad ne bi morao da glumim nešto, da me oni za to predodrede, znaš, i onda da bude, samo da budem ja u toj. A zašto ne nešto potpuno drugačije od tebe? Pa ne znam, ne bi, pa ne bi. Da glumiš neko, ne znam, ni ja, nekog... Robijaša ili nekog, ne znam, nekog finog porodičnog čoveka, kog žena vara, koji bije decu, tako nešto. Da, je zjebaj. Pa dobro, malo čisto da proširiš te glumačke vidike. Pa ne, pa evo, pogledaj kako izgledamo, jel ti stvarno ne misliš da bi mogao da glumim porodični čovek, kog vara žena? Pa, i koji lema decu, nekoj evo, uz tebe. Evo, zoomiraj. Mislim da ide. Seksi nek se složi. Dobro, a reci mi, evo, seksi nam si ubacio intervju, to drugarstvo, kako uspevate da se družite? Oni kažu da na toj estradi, pogotovo među reperima, vlada velika sujeta i konkurencija. Je li to tačno? Pa ne znam ko ti to kaže. Pa mnogi reperi. Jackson je ne prerekao, evo ti imaš hit, kidam kako vozim sa Jacksonom i Coom. Baš je Jackson meni rekao na jednom splavu da su reperi najsujetniji. Pa jesu, ima i takvih, samo se mi ne družimo s takvima. Ono, znaš, ne bi funkcionisalo to kako funkcioniše da mi imamo sad sujeti jedni među drugima. Ja lično nemam sujetu tu repersku, jer sam ja bahati pevač. Ne znam, ima dosta repera, ja ono, gledam da izbjegavam tako, da Jackson je ono posljedna priča. Ono, dobro, on je pozitivno lud, to smo da, se ključili. A koje tvoje mišljenje, evo svi pričaju njima, ovdje singerici i pljugici? Pa, jesu oni pozitivno ludi ili su negativno ludi? Jesu, pozitivno su ljudi. A dobro, a šta misliš za nastupe ovo ili to što? Da, i ovako, i možda i privatno, i nastupe, i kako su... Ma da, ma da, ma Despić nije normalan ovako u globalu, generalno. Da. A Ali u planu možda neka saradnja sa njima? Pa imao sam već saradnje, ali planiram sa Despićem, verovatno nešto da snimim opet Snimao sam na početku kad su, ne znam, prva druga pesma kad im je izašla, bila je sa mnom i radio bi možda s Despićem svojim, drugi ne bi ništa radio. A zašto s Pljugicom? Imam neke svoje razloge. Dobro, dobro. Reci mi, pisalo se malo o tome da si isprozivao Indi. Vi ste obradili Bato Bre. Pisalo da si isprozivao na račun... A kako, praviš tako vole, jebote, to je bilo... Ja sam novinar, šta hoćeš? To je bio naslov u novinama, na onom portalu nekom. Bilo je da sam ja potkačio i stajali smo jedno pored drugo. Pa da, znam, bili ste... Pa, opasno si ja. To nemoj da sumnješ, nego... Kakvim ste odnosima ti Indi?
Odličnim odnosima, pa da. Bato bre, dva u, pripremi. Se, ona se uvredila jer sam ja potkačio i rekao sam da smo spojili staro i mlado, pa onda kao, ona se uvredila. Da, a reci mi, bio, bio u februaru na TikToku neki snimak tuče tvoj, kako to komentariš? Pa bio je snimak samo za koji se misli da je nastala tuča, ali sam ja odreagovao najnormalnije i samo sam uputio pogled bahatog pevača i okrenuo sam se. E, a reci mi, osim sa Indi, s kojom bi folkerkom ti snimio duet? Sa Marinom Visković. Pa dobro, Marina Visković. A od ovih sad najaktuelnijih, tipa Teja Tirović, Milica Pavlović, Prijovićka, koji su dominirali ovog leta, s kojom od njih bi? Uf, teško pitanje. Ne mogu sad kad me pitaš tako, nikad nisam bio dobar tako. Pa dobro, lupi iz glave, Teja, Prija. Pa evo, ne, Prijovićka. Marina Visković i Aleksandar Prijović, to bi snimio. Reci mi, koliko te je popularnost promenila? Nije me promenilo uopšte, bar ja mislim. Sad ne znam za ovaj... Meni mama moja kaže da nije. Dobre. E, to mi. To je najbitnije. A kad prođeš ulicom, kad te klinci, recimo, ako smaraju, da se slikamo i to... Hoću to uvek, hoću se slikam i to. Osim, i kad sam nervozan, hoću se slikam, zato što tačno znam, ako nekome kažem ne može ili to ne mogu sad, onda će bude vidi ga ovaj. I to, znaš, i uvek onda, jebi ga, to sam tražio, hteo sam da budem. Kapiraš, da budeš bahati pevač. Da budem poznat i to htio sam snimam, evo ti sad slikaj se što ne prija mi to, brate. Ja volim da sam u centru pažnje. Lepo. Kako komentariš ove incidente na Music Weeku, evo, recimo Ema Radujko, Breskvica, malo su ih gađali, nije bilo baš sve jedno. Pa to je publika, brate. I ne samo to, je, recimo i Cardi B i tako neki svetski pevač. Cardi B gađala mikrofonom. Pa da, ali prvo su nju kao prskali. Pa nije, nju su poprskali pa ona vratila mikrofon, pa i treba tako. Jesi imao ti neke incidente na nastupima? Nisu, nije bilo, ja mislim da nije, smo zgađali flašama, nisu. A evo recimo, Nući je rekao da mu je neka obožavateljka skinula gaće na bini, a gde Singirica i Pljugica već poznate, ono, ližu im stopala, vataju ih, grebu ih, sve živo. Jesi ti imao neke incidente sa obožavateljkama da te... Ne, kod nas dolazi normalna publika. Dobro. Ali dobro, ti si popularan, sigurno ima neke obožavateljke, malo te nije trpe. Nije normalna publika, nije, bacali su bruseve, ovaj... To je... Kako da ne? Zašto? Najekstremnije je bilo što su bacali bruseve, ništa ekstremnije od toga. Dobro. I reci nam za kraj, ko je tvoj neki muzički san? Onako, najveći neki cilj kome težiš u muzičku? Da snimim pesmu sa majkom. Sa? Sa mamom. Sa svojom mamom? Da, mama mi se bavi muzikom već 40 godina. I hoću da snimim to. To mi je cilj za sad. Pa i... zašto se to još nije ostvarilo? Zašto se nije ostvarilo? Zato što je to u pripremi, sprema se to, izaći će sledeće godine i to kad se završi, ja mislim da sam ispunio sve što sam zamislio. Odlično, ispratit ćemo sve to. Hvala ti puno.